Ovom trofejnom filmskom kamerom iz Prvog svetskog rata pre 50 godina snimljeni su kadrovi prvog televizijskog izveštaja za RTS iz Pirota. Danas je ovo tadašnje savremeno tehničko dostignuće svedok pola veka informisanja građana Srbije o dešavanjima u ovom kraju. Prve priloge radio je Tomislav G. Panajotović sa fotoreporterom Božidarom Manićem Žolijem. Moje dopisništvo se svrstava i smještava u ovo koferče ovde malo. To je za mene jedan od najlepših događaja u mom dugogodišnjem novinarskom životu. U vreme 1969. godine, kada je televizija bila veoma popularna, biti dopisnik televizije bio je vrhunac onoga što može jedan novinar, profesionalac da postigne. Ovako redakcija dopisništva RTS-a u Pirotu izgleda u godini kada obeležava tri decenije postojanja. O različitim temama izveštavaju tri novinara uz neizostavnu pomoć dva snimatelja i dva montažera. Novinarstvo vam je kao kulinarstvo. Dakle, svi dobijemo iste sastojke, ali od veštine kuvara i začina koji kuvar stavi zavisi kako ćete jelo da dobijete. Mi smo se svih ovih godina trudili da ne budemo, da nam jelo ne bude ni bljutavo, ali ni prezačinjeno. E sad, ako smo nekome umeđu vremenu malo zapaprili čorbu, to nam je valjda posao. Ističe i odličnu saradnju sa kolegama iz lokalnih i regionalnih medija. Saradnju sa pirotskim dopisništvom hvale kolege iz drugih gradova i kolege koji sa dopisnicima svakodnevno uživo komuniciraju iz beogradskih studija. Mi imamo divnu saradnju sa 24 dopisništva, ali mi kao emisija Ovo je Srbija, ali ja bih uvek na prvo mesto stavila Pirot, zato što je sa njima sve nekako lako, svaki dogovor je lak. Ja sam svoje prve novinarske korake napravila upravo ovde u Pirotu i moram reći, kad god vidim moje Piroćance, Maju, Silvanu i Bucu na RTS-u u živom uključenju ili u nekoj reportaži, ja kažem, evo su moji Piroćanci. Pirotsko i Niško dopisništvo su nekako odrastali zajedno. Sada dok smo dolazili iz Niša, usput smo se sećali kada su linkovske veze postojale u Nišu, a ne i u Pirotu. Naše kolege su odlazile na autobusku stanicu, sačekivale te kasete, pa slali trasom za Beograd. Slanje priloga autobusom danas je deo istorije dopisničke mreže. Šef dopisništva sam bio od Ljube Aleksića do onog trenutka kad sam uspeo da od prostorija 2 sa 3 obezbedim jedno savremeno dopisništvo koje je imalo svoju montažu, koje je imalo svoj link, za razliku od ranijeg perioda kada smo slali svaku traku, svaki snimljeni materijal da nam montira studio u Nišu. Važnost pravovremenog i kontinuiranog izveštavanja prepoznaje i gradska uprava Pirot. Pohvale gode, kritike baš i ne, ali kao što u svetu i u životu nije sve crno i belo, tako ni u našem radu. I mi te kritike shvatamo potpuno konstruktivno. Hvala vam na njima. Čestite vam značajan jubilej. Mi ovo dopisništvo doživljavamo kao neki naš prozor u svet. Ovde smo lokalno, čini mi se, dobro informisani, ali želimo da se informacije iz Pirota vide i u celoj Srbiji i van Srbije. Od nekadašnje filmske kamere, a zahvaljujući digitalizaciji, tri decenije kasnije, uživo uključenje i prilozi rade se mobilnim telefonom.